Krećemo sa prvom temom. Ljupčo Palevski Palčo, sumnjičen za otmicu i ubistvo 14-godišnje Vanje Đorčevske i 74-godišnjeg Panča Žežovskog, uhapšen je sinoć na aerodromu u Turskoj nakon što je za njim raspisana međunarodna poternica. Mediji navode da je Palevski nakon ubistva u Tursku pobegao preko Srbije. Podsećamo, 4 osumnjičena za navedeni zločin dovedeni su sinoć u krivični sud, dok je među njima i Vanjin otac Aleksandar. Monstruozno ubistvo maloletne Đorđevske Vanje uznemirilo je građane Severne Makedonije i zemalja regiona, a na društvenim mrežama pokrenuta je peticija kojom se traži smrtna kazna za ubicu devojčice. Objavljen je i poziv na protest u subotu u gradskom parku u Skopju. Iako su otkriveni brojni detalji ovog svirepog zločina, među kojima i taj da je dete oteto s namerom da se od njene majke traži novac, ostalo je nejasno zašto je devojčica ubijena, a da zahtev za otkup nikad nije upućen. Naime, u oči upada činjenica da je Vanja umrla ubrzo čim je oteta. Osumnjičeni su rekli da se situacija otela kontroli i da ju je ubio Ljupčo Palevski Palčo, glavni organizator otmice, pokazuju poslednji detalji istrage. Inače, juče je privedena još jedna osoba koja je osumnjičena da je bila saučesnik otmici i ubistvu 14-godišnje devojčice. Reč je o 46-godišnjem muškarcu iz Skoplja. O mogućim policijskim propustima u istrazi i sporosti reagovanja, te kakav je profil otmičara i ubica, u jutru na Blic razgovaramo sa profesorkom, doktorkom Ivanom Stašević, subspecijalistom forenzičke psihijatrije i Časlavom Ristićem, forenzičarem. Tokom razgovora u emisiju će se uključiti i koleginica Ivona Talevska iz Skoplja, predsednica Asocijacija novinara Makedonije i iz Novog Sada, takođe Igor Jurić, direktor Centra za nestalu i zlostavljanu decu. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam što ste ovog jutra sa nama. Gospodine Ristiću, da počnemo od vas. Kasno sinoć stigla je ova vest da je glavni osumnjičeni uhapšen na aerodromu u Turskoj. Pojavila se vest da je u Tursku nekako stigao preko Srbije. Kako je moguće pre svega da je makedonska policija dozvolila da on napusti zemlju u trenutku kada je već raspisana poternica za njim? Pa moguće je iz prostog razloga što možda on nije putovao sa svojim dokumentima, možda mu je neko, pošto se on bavio i tom politikom iz tih političkih struktura, koliko ja pratim sad, neko je sinoć uhapšen koji mu je omogućio da napravi te lažna dokumenta sa kojima je vrlo, vrlo lako prešao granice i došao, kao što znamo, došao je u Srbiju, jedno vreme je tu boravio, znači, a nakon toga preko Bugarske otišao u Tursku. Znači, u današnje vreme napraviti falsifikovani pasoš, putne isprave, vrlo je to lako, čak i za malu količinu novca. Znači, tako da je najverovatnije on to uradio. Ali možda je čak i sa svojim ličnim isprava prešao, jer je on odmah posle zločina, znači, napustio, a policija nije uspela i nije tada imala, znači, podatke da je on izvršio tog krivičnog dela, pa je on umeđu vremenu legalno. Čini se da su vrlo brzo saznali. Jeste, raspisali su, ali on je možda odmah posle izvršenog ubistva, znači popodne, koliko ja znam, advokata pozvao da treba da ide na lekarski pregled u Beogradu i on, znajući šta je učinio, seo u kola i prešao legalno tu granicu. Jer dok se poternica objavi, znači dok oni sa sigurnošću znaju, dok imaju neke tragove koji ukazuju da je on zaista izvršilac, prođe tu dosta vremena, 5-6 sati, možda do 10, pa tek kada oni budu potpuno sigurni da je on izvršilac ovog krivičnog dela ili učesnik u ovom krivičnom delu, onda se raspisuje poternica, a to je dovoljan protok vremena da on čak i sa svojim dokumentima pređe državnu granicu. Da. Doktor Kostašević, ono što je glavno pitanje koje negde visi u vazduhu i posle zvaničnog obraćanja tužilaštva i MUP-a, a to je da kako je moguće da je došlo do ubistva devojčice, a da nisu stigli ni da traže novac, jer je glavna tema bila iznuda i razlog u stvari cele otmice. Kako je moguće da je devojčica ubijena, a da novac nije tražen? Razumem vaše pitanje, ali zaista ona nije medicinsko, tako da ja ne mogu da vam dam odgovor na to. Ono što
bih svakako podvukla, to je činjenica da krivična dela protiv života i tela, teška krivična dela protiv života i tela, zahtevaju pažljivu istragu, nemogućnost curenja podataka tokom istrage dok ona još uvek nije završena i dok se ne sprovede kompletan dokazni postupak. Priznanja nisu dovoljna bez materijalnih dokaza jer pravo i pravda nisu isto. Ono što nam pravo garantuje to je da će biti onoliko pravde koliko ima materijalnih dokaza. Jedan od dokaznih postupaka, da budem preciznija, jeste i psihijatrijsko veštačenje. Jasno. Ali ono što me zanima, a da bude medicinski, da možete da mi date odgovor, to je da kako je moguće da je devojčica ugušena i onda posle je i pucano u nju. Zbog čega? Koji su razlozi? Opet da kažem, ni to nije par excellence medicinsko pitanje. Pretpostavljam da me pitate kakav to čovek može biti koji tako nešto počini. Ne postoje profili jasno definisani ubica niti bilo kojih drugih, da kažem, kategorija prestupnika. Svi smo jako jedinstvene ličnosti. Ono što mogu zasigurno da vam kažem, to je da 12% krivičnih dela od celokupne zatvorske populacije kad se radi o teškim krivičnim delima protiv života i tela čine zaista ljudi koji imaju duševne probleme, a ogromna većina, dakle, ostatak počinilaca koji su osuđeni zbog učinjenja krivičnog dela, jednostavno ne pripadaju kategoriji duševnih bolesti. Kad kažem kategorija duševnih bolesti karakteristična, odnosno najčešća za izvršenje krivičnih dela, tu pritom mislim na teške psihotične poremećaje, ajde da tako kažem široko, pre svega schizofrenija. Ostatak, kažem, nisu duševni bolesnici i uglavnom pripadaju kategoriji poremećaja ličnosti, najčešće antisocijalnog poremećaja ličnosti. A da li se ovakvim, samo da se nadovežem kad ste već pomenuli to psihičko stanje, da li se sada u ceo proces uključuju i psihijatri koji rade istraživanje nad osumnjičenim? Ako tužilac ili odbrana budu mislili da je značajno za ceo postupak koji se vodi, da tokom ovog perioda kada se iznose dokazi i traže dokazi, novi dokazi, ako budu oni smatrali za shodno, da, zašto da ne, sud uglavnom prihvati i te predloge, misleći da je to važno da kažem, samo da je bilo koje veštačenje, a samim tim i psihijatrijsko veštačenje, deo dokaznog postupka u kom sud od stručnjaka druge struke traže stručna znanja koje on sam ne posjeduje, koja mogu biti od značaja za dalje tok postupka. Jasno. Gospodine Ristiću, informacije kojima raspolažemo, tačnije koje su otišle u javnost, su vrlo šture. Mi i dalje smo svedoci raznih naklapanja, teorija zavere, šta je sve moglo da se desi kako bi došlo do smrti devojčice. Koliko je po vašem mišljenju i po vašem iskustvu važno da se mediji uključe u jedan ovakav proces i da li mislite da mediji i medijsko prisustvo vrše dodatni pritisak na policiju da što pre reše zločin? Apsolutno jako važno. Imamo u Srbiji slučaj Jelene Marjanović, ubistva pevačice Jelene Marjanović, gde su mediji doprineli, vršili su pritisak na tužilaštvo. Inače, da se to nije dogodilo, znači, taj zločin i do danas ne bi bio rešen. Tako da i u Makedoniji, znači, je to super, to je dobro što su oni pokrenuli, čak i ove protesti koji se sada, ogromna je uloga medija, znači, i pritisak na tužilaštvo prevashodno, znači na tužilaštvo, na sud kasnije. Kada sve to dođe pred sud, onda ne treba vršiti pritisak, treba omogućiti sudu da sudi po zakonu, da sudi po dokazima, da sudi po pravdi, znači. Ali da se malo pre vratimo ovo pitanje koje ste vi postavili, a to jeste zašto oni nisu tražili ovaj otkup. Zato što nisu imali vremena. Oni su devojčicu, znači, oteli. Oni nisu planirali zločin devojčice. Nisu planirali, znači, da ubiju devojčicu. Nešto je u tom celom lancu... Tako je. Tako je. Nešto je tu krenulo naopako i oni su jedan zločin, znači ubistvo ovog frizera, pravdali drugim zločinom što su napravili, naravno, veliku grešku, jer oni da su ostali na otmici. Ali samo da vas pitam ovo što sam isto doktorku pitala. Pucanje u ugušeno dete. Mi to ne znamo.
Znači, mi sada, 20% informacija sa lica mesta, 20% informacija, tako je, o istrazi, mi to ne znam. Mi to toliko znamo. To su pretpostavke. Tako je, pretpostavke. Pitanje je da li je devojčica bila ugušena. I ja ne verujem da je devojčica bila ugušena. Jednostavno, oni su oteli devojčicu, planirali su, štekovali bi je, znači kako se to u žargonu kaže, i nakon toga bi tražili otkup, ali kada su videli da se digla tolika frka, kada je majka prijavila to policiji, kada su društvene mreže počele da bruje, s obzirom na njihovu ličnost, taj Palevski, oni su donijeli odluku da ubiju devojčicu, da bi je zakopali, da bi je i prikrili tragove. Ne možete da mi kažete da uđete u ceo taj poduhvat, da to tako nazovemo, da ne očekujete da neko ne prijavi nestanak deteta? Ne, ne. Očekivali su oni da će da prijave, ali ne na ovakav način, da će da se digne tolika halabuka, da će odmah društvene mreže da objave da je devojčica nestala, i oni su se uplašili da ne budu uhvaćeni. I onda su uradili to što su uradili, znači, naopak. Ubili su devojčicu, pravdajući jedan zločin, naravno, drugim zločinom. I ja kažem, prosto ne verujem da je devojčica bila ugušena, jer što bi oni ugušenu devojčicu pucali u nju i ubili je. To ste kada da će komentarišete. Da se nadoleže samo na medijsku prisutu. Da, hvala vam na prilici. Mislim da je jako važno da kažem da mediji imaju veliku ulogu u prevenciji. Ovakvo razlaganje tehničkih detalja značajno ne doprinosi prevenciji ovakvih događaja, šta više može da motiviše one ljude koji već imaju neku vrstu sličnih planova za činjenje sličnih dela, a koje se uglavnom, kažem, čine zbog sklonosti ka kršenju zakona, pravila, nedostatku moralne instance, nedostatku bukvalno griže savesti i sl. Dakle, to je neki tip ličnosti koji se kroz medije može i motivisati ako mediji na neadekvatan način izveštavaju o pojedinim događajima. Također, tužilaštvo i sud ne smeju da trpe pritiske medija. Ja se nadam da uopšte ne slušaju i ne gledaju medije i da mediji trebaju da doprinesu ne samo prevenciji ovih događaja, već i, da kažem, atmosferi pravne države, pravne sigurnosti i sl. Ono što je takođe jako bitno da naglasim, to je da mediji zbog svog ogromnog uticaja na ljude imaju i pozitivnu ulogu, jer kada otvori neku temu, ako se dobro konsultuje sa stručnjacima iz neke oblasti, može na vrlo adekvatan način, kažem, doprineti širem društvenom, boljem shvatanju nekih problema i čak na taj način motivisati da se problemi sistemski rešavaju na održiv način u budućnosti. Tako je. Idemo za trenutak do naše Ivone. Sada ćemo uživo do Skoplja. Na Skype vezi je koleginica Ivona Talevska, predsednica Asocijacije novinara Makedonije. Dobro jutro. Ivona, svakako vest dana da je Ljupčo Palevski Palčo osumnjičen za otmicu i ubistvo 14-godišnje Vanje Đočevske i 74-godišnjeg Panča Žežovskog uhapšen sinoć na aerodromu u Turskoj. Sinoć kasno preskonferencija policije u Skoplju je održana. Koje su sve informacije izrečene na toj preskonferenciji? Palčo je uhapšen u gradu Balikesir na autoputu pored grada Balikesir, kad je pokušavao da simulira da je uzeo taksi da ide za Istanbul, da bi napustio Tursku. Operativni izvori su javili bezbednosnim snagama koje su ga uhapsili. On je pre toga Range Roverom iz Beograda prenesan preko graničnog prelaza Gradina u Bugarskoj i nakon toga u Turskoj, pošto je sledilo hapšenje. Čovek, samo trenutak, čovek koji ga je prenesao iz Beograda, gde je prespavao u hotel nakon što ga je njegov advokat iz Skoplja odveo u Beograd. Znači, čovek koji ga je odveo do Turske, zove se Stefan Dimkovski iz Strumice, otac dvoje deca. On je uhapšen juče na graničnom prelazu Dojran i policija ga tovari za pomaganje u organizaciji svega ovoga što se desilo. Ministar policije sinoć je rekao da se ne radi samo o monstruoznom delu, već da se radi i o maloumnim licima koji su učestvovali u svemu ovome. Ostalih četvoro koji su u pritvoru su dobili još 30 dana pritvora prema odluku suda sinoć.
tužilaštvo ih tovari da za svirepa ubistva, jedno za maloletno lice, a drugo ubistvo starog čoveka iz Velesa iz koristoljublja. Prema rečima i navodima u krivičnoj prijavi, optuženi su, osumnjičeni, odnosno u ovoj fazi, su otišli u Veles da bi uzeli auto od starog frizera, ušli u njegovu kuću, maltretirali ga, prebili ga, kidnapovali, stavili u auto i nakon toga likvidirali. Ubili su ga ognjenim oružjem, vatrenim oružjem. Uzeli su taj auto, doneli ga do Skoplja i nakon toga, nakon nekoliko dana, kidnapovali su malu Vanju, odveli je u to selo Brazda, tamo likvidirali i zapalili auto. Postoje tu nekoliko nelogičnosti u celoj toj priči o kojima smo pričali i juče, a to je niko nije video da je taj auto došao, ako niko nije ni tražio taj auto u Skoplje, kako nije video kako, kad je taj auto zapaljen, pošto u tom trenutku se održavao samit OEBS-a i bezbednosne mere bile su na najvišem možnom nivou, sve bezbednosne snage su bile angažovane, svi sistemi su bili u upotrebi, a selo gde je zapaljen auto nakon likvidacije Vanja je otprilike kilometar vazdušne linije od mesta gde se održavao samit OEBS. Postoje nekoliko nelogičnosti u celoj ovoj priči, međutim, moramo da sačekamo da vidimo kako će istraga dalje da radi, do kojih podataka će da dođe. Da, jeste tu i nelogičnost da je dete kidnapovano da bi se tražio otkup od majke, otkup koji nikad nije bio potražen. I informacija da je dete likvidirano mnogo pre nego što na društvenim mrežama je majka objavila da je dete nestalo, a dva sata pre toga, tri, je prijavila u policiji, obavestila da dete prosto nema. Da deteta prosto nema. Da su juče, prekjuče završene obdukcije, tela predata porodicama i juče su izvršene sahrane i u Skoplju i u Velesu. Prisustvovali su samo najbliže porodica, rodbina i prijatelji koji su se oprostili i od Panča i od male Vanje. Da, Ivona, da li nas čuješ? Nadam se da nas čuješ. Koja je sada procedura za njegovu ekstradiciju iz Turske u Makedoniju? Da li imaš informacije? Treba da sačekamo da vidimo kako će turske vlasti odlučiti da kako će završiti ekstradiciju. Ministar policije nada se da će to biti u najkraćem mogućem roku i da će u nekoliko dana Palevski biti ekstradiran u Makedoniji. Treba da sačekamo i da vidimo, ja ne znam turska pravila kako idu, međutim radi se tu o ubistvu i maloletnom licu i pretpostavljam da će to ići u najbržem mogućem roku. A recimo, u Severnoj Makedoniji se potpisuje peticija za smrtnu kaznu za počinioce. Takođe se u subotu organizuju okupljanje građana, je li tako? Tako je. Peticija broji više desetina hiljada potpisa uvođenju smrtne kazne. Međutim, smrtna kazna ne postoji u Makedoniji od 1987. godine, kada je zadnji put izvršena nakon slučaja pedofilije. Od tada do danas, tada je i ukinuta, mnogo brzo nakon toga, i zadnji pokušaj, prvi prijavljen u stvari slučaj nestanka deteta jeste 1989. godina. Od tada do danas mnoga su nestala, neke su nađene, neke nisu. Od 74 dece koje nema u zadnjih 3 godine, 65 su pronađeno, za 8 lica maloletnih još nema nikakvih informacija. Međutim, oko uvođenja smrtne kazne, to je verovatno normalna i emotivna reakcija javnosti nakon ovoga što se desilo, pre svega zbog osjećaja nebezbednosti građana, jer kriminal i sistemska korupcija su na ulici, nebezbednost postoji na ulicama, vi ne možete dete da pustite na ulicu ni da se igra, a evo vidimo, ni treba da se bojite i kad krene u školi kako će to da završi. Juče je bio pokušaj kidnapovanja još dvoje dece u opštini Karbenci, što je MUP demantovao, međutim i deca i direktorka škole i gradonačelnik su potvrdili pokušaj otmice. Došao je čovek sa golfom koji je hteo prvo jednu devojčicu, a nakon što nije uspeo nju, hteo da kidnapuje maloletnika turske nacionalnosti iz iste škole. I sad vi kad imate jednu takvu situaciju gde vlada opšta nebezbednost,
revolt građana jeste preveliki, traži se ta smrtna kazna. Tu je u stvari najveći problem pitanja neodgovornosti, jer niko nije ponudio, makar iz moralnih razloga, zato što je preventiva zakazala, da ponudi svoju ostavku, pa makar je ne bila prihvaćena. Niko neće da ponese bilo kakvu odgovornost, a nivo nebezbednosti je toliko veliko u Makedoniji da je došlo i do kidnapovanja maloletne devojčice, njenu likvidaciju, i do kidnapovanja starog čovjeka i njegovom ubistvu. Zamislite vi koliko čovjek treba da se osjeća samouvereno, moćno i verovatno da ima logistiku da bi hladnokrvno ubio starog čovjeka, šetao nekoliko dana, vozio se njegovim autom i u sred bela dana kidnapovao maloletnu devojčicu u centru grada i likvidirao je. Zamislite vi taj osjećaj nekažnjivosti, jer da vi to radite, a znate da snimaju kamere, verovatno se nadate da i kad neko vidi šta ima na tim snimkama, neće to da pusti. Toliki je bio taj osjećaj samouverenosti tih ljudi koji su počinili ovo delo. Zato vam kažem, osjećaj nebezbednosti je prevelik u Makedoniji. Kriminalne bande haraju i zbog neodgovornosti, znači zbog moralnog raspada koji se desio, neetičkog delovanja, ljudi koji žele da čine zlodela osjećaju se snažnim i rade ta zlodela. Ivona, hvala ti mnogo. Hvala ti što si nam pre svega skrenula pažnju na situaciju u Makedoniji i na sve informacije koje si podelila sa nama. Tako je. Evo, čuli smo šta Ivona kaže. Ja bih se sad osvrnula na ovaj bes javnosti koji i ljudi, generalno koja traži smrt za počinioce ovog dela. Koliko je to opravdano? Pa, to jeste opravdano zbog ove situacije koja se dogodila. Znači, to je bilo i u Srbiji tako. Međutim, moje iskustvo i praćenje sve te situacije, neke zemlje koje su ukinule prvo smrtnu kaznu, pa su je vratili, nisu uspjele sa smrtnom kaznom da smanje stepen kriminala. Ono što je bitno, za izvršioca koji planira zločin, njega uopšte ne zanima kakva je kazna. Znači, on prevashodno ide da izvrši krivično delo i smatra da nikad neće biti uhvaćen i kažnjen za to krivično delo. Tako razmišljaju izvršioci, tako to rade. Tako da smrtna kazna, čak i kad bi se vratila, ja vam tvrdim da ne bi došlo do smanjenja stepena kriminala. Jesmo je imali, pa ništa nismo. Da, zato vas pitam koliko to utiče uopšte na svijest počinioca. Što se mene tiče, znači ne bi stepen kriminala, nažalost, pao mnogo. A revolt građana je, naravno, opravdan. Vratit ćemo se na ovu temu, volio bih da čujem vaše mišljenje na temu smrtne kazne. Samo idemo do naše Staše Keneške za trenutak. Jeste sistem za hitno obaveštavanje javnosti o nestanku deteta u svetu, poznat kao Amber Alert, od sredine oktobra radi u Srbiji pod nazivom Pronađi me. A direktor Centra za nestalu i zlostavljenu decu, Igor Jurić, rekao je da je naša zemlja prva u regionu koja je uvela ovakav sistem. On je poručio da ovako nešto ne postoji u zemljama regiona, pa ni u Severnoj Makedoniji. Dodaje da bi regionalna saradnja ovim povodom bila od velikog značaja. Sada ćemo uživo do Novog Sada i naše Staše Keneški, koja će razgovarati sa Igorom Jurićem. Staša, dobro jutro. Dobro jutro tebi i Igoru. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, i mi ovde upravo pričamo o onome o čemu pričate i vi u studiju i vaša sagovornica iz Severne Makedonije. Naravno da ovog jutra komentarišemo hapšenje u Turskoj, pa ću ja upravo i zamoliti gospodina Igora Jurića da i on prokomentariše da li je to korak napred. Pa dobro, u svakom slučaju jeste korak ka rešenje ove misterije pre svega. Dakle, mnogo toga je, ajde da kažem, u najmanju ruku čudno vezano za smrt male Vanje i vezano za to što je nekako i ministar unutrašnjih poslova Makedonije naveo da je zločin urađen iz čistog koristoljublja. Sa druge strane, nije se tražio otkup za oteto dete, što je vrlo bizarno i čudno. On je takođe naveo jednu
činjenicu sa kojom se ja ne mogu složiti. Dakle, rekao je da je dete ubijeno zato što se nekako digla panika na društvenim mrežama i generalno u javnosti. Međutim, ako pogledate i ako analizirate ceo slučaj i ako čak i pregledate društvene mreže, videli bi sami da je eksplozija na mrežama došla tek negde posle trećeg sata. Dakle, dete je ubijeno mnogo pre toga. Tako da, mnogo toga je nejasno. Još uvek, evo i čini mi se da smo se mi ovde u nekako uvodu ovog razgovora složili sa tim da još uvek ne možemo da poverujemo jednostavno da je otac umešan u otmicu i smrt na kraju krajeva svog deteta. Ja se sa tim ne mogu pomiriti. Naravno da je postalo jasno da ništa nas više ne može i ne smije iznenaditi. Ljudi svakojakih ima, ljudi koji su spremni zarad nekog i svog ličnog interesa da navode detetu takođe, ali opet želeo bih jako da se dokaže da to nije tačno, a ako se dokaže da jeste tačno, onda ne mogu da opišem zapravo niti mogu da objasnim koja bi kazna bila primerena onom zločinu koji je urađen. Tako da mislim da će sada i ovo hapšenje nekako ipak dati neke odgovore na sva ova pitanja koja su i malo nelogična. Međutim, moramo se složiti sa još jednim da pored toga što je, ako je otac umešan direktno u otmicu i smrt male Vanje, moramo da budemo i potpuno konkretni i potpuno jasni. Ovom slučaju, ovoj smrti male devojčice je direktno uticala i direktno je uticala na smrt i sama država Severna Makedonija. Znamo svi vrlo dobro i ne samo preko novinara sa kojima sam kontaktirao juče i sa prijateljima iz Makedonije da je taj čovek egzekutor, da je bio direktno pod zaštitom države unazad nekoliko godina, da ima mnogo toga lošeg iza sebe i na kraju krajeva da je tom zaštitom doprineto i da se, nažalost, izgubi jedno nevino i nedužno dete. Da su imali ovo što sada Srbija ima, pronađi me, da li mislite da bi bilo više šanse za devojčice? Pa, apsolutno bi bilo više šanse. Dakle, ovaj sistem jeste predviđen za takve slučajeve. Građani i generalno javnost mora da zna. Dakle, kada se desi i kada je u pitanju kriminalna otmica jednog deteta, životni vek deteta je u proseku 4 sata dug. I to je ono što svi moraju znati. Dakle, sistem pronađi me je upravo zamišljen tako da toj deci koja se nalaze u tako teškim i neizvesnim situacijama i u borbi za život, da se tada pomogne. Tijana je živela 3,5 sata, evo, Vanja je živela nešto više od 2 sata, bez obzira što je to jedan jako kratak period. Majka je relativno brzo alarmirala javnost, znači čim je dobila informaciju da ona nije stigla u školu, tako da je bilo mogućnosti da, ukoliko bi se brzo alarmirala javnost, da bi neko možda imao neku informaciju vezano za sam nestanak. To je ono što smo nekako i zamislili, da upravo u tim najtežim situacijama i borbama za život dece damo neki svoj doprinos. U svakom slučaju, ono što bi se sigurno desilo je to da ovaj čovek ne bi prešao u drugu zemlju i ne bi imao mogućnost da se krije i ovih 7 dana koliko se krio. Hvala vam lepo. Dakle, možemo samo da kažemo da bi države koje su nama blizu u regionu mogle da slede primer i da i oni imaju jedan ovakav sistem kako bi kada dođe do ovakvih otmica dece mogli što pre svi da počnu dete i da traže. Pozdravljamo vas iz Novog Sada. Hvala Staša tebi i Igoru. Hvala Igoru na uključenju. Profesorka Stašević, voleo bih prvo da čujem, malo pre ste ostali dužni da nam kažete vaše mišljenje o toj cijeloj priči oko smrtne kazne, i voleo bih da se nadovežemo na ovo što je Igor rekao, a to je, ukoliko se ispostavi tačnim da je otac stvarno umešan u celu tu priču, kakav je onda to psihološki profil tog oca, odnosno te ličnosti? Evo da probam da prvo odgovorim na prvi deo vašeg pitanja. Ja imam neki svoj lični stav prema smrtnoj kazni, jer to je pre svega jedno etičko, a zatim i stručno, par excellence, pravno pitanje. Tako da kao stručnjak mislim da ne mogu dati doprinos, mislim da je tačan podatak koji je gospodin dao, a koji se tiče korelacije između stope kriminaliteta i smrtne kazne. U svakom slučaju, zakonska regulativa i kaznena politika imaju
i preventivnu ulogu i visina kazne vrlo često korelira sa strahom, odnosno opreznošću nekih budućih i potencijalnih učinilaca. Ono što bih stvarno htjela da kažem, to je da možda ovo pitanje, hajde da kažem, stvarno treba ostaviti izuzetnim pravnim stručnicima jer je ono teško i u celom svetu je i dalje jako aktuelna ta rasprava koja je prešla i u akademske krugove. Da li smrtna kazna? Zašto da? Zašto ne? I tako dalje. I kažem, to nije dilema koju ćemo sigurno rešiti u ovoj emisiji jer, kažem, ona traje jako dugo vremena na najvišem stručnom i akademskom nivou širom celog sveta. Ono što je za nas važno da kažem, a to već jeste neko polje u kom ja imam neka stručna znanja, to je da svi zajedno kao društvo moramo da se mobilišemo u prevenciju. U to da relevantne nadležne institucije donesu sistemska rešenja koja su održiva i koja imaju za cilj zapravo prevenciju, odnosno smanjenje stope kriminaliteta, odnosno smanjenje stope ubistava. Ajde i ovo da kažem, istini za volju. Ne postoji istorijski period u istoriji ljudske vrste, ne postoji društvo, niti država, koji su potpuno eradikovali nasilje. I ja mislim da se to neće ni desiti. Naše je da svakodnevno, svako iz svog, da kažem, ugla i nadležnosti radimo na tome. Da radimo na svesti koliko je važno imati nultu toleranciju na svaku vrstu nasilja, koliko je važno raditi, opet kažem, sistemsku prevenciju zaštite mentalnog zdravlja od najranijeg životnog perioda. Dakle, prevencija se ne radi sa već formiranim ličnostima do te mere efikasno kao kada je počnete od samih početaka. Da, a da li se, moram da vas prekinem, kad već pričamo o tome, da li se radi o praćenju? Ukoliko, evo kažu da glavni osumnjičeni bio izuzetno aktivan na društvenim mrežama i da je već bio poznat policiji. Da. Da li je moguće i da li bi trebalo raditi praćenje takvih lica? Upravo ste me u stvari prekinuli baš na delu gde sam htjela da kažem koliko je važno ne samo kao društvena pojava raditi na prevenciji, već da su institucije dužne da stalno ojačavaju takozvanu multisektorsku saradnju. Ajde da kažem da je to neka sintagma koju možda i previše ispiramo i koristimo. Ali evo, sada ću upravo to objasniti. Vi ste već načeli deo toga. Organi Ministarstva unutrašnjih poslova, zdravstveni sistem, obrazovni sistem, sistem socijalne zaštite također imaju ogromne potencijale da zajedno u jednoj sinhronoj akciji, kažem, donesu dobra i sprovode dobre sistemske akcije koje na vrlo održiv način mogu doneti dobre rezultate. Hajde da kažemo što se praćenja tiče. Ne znam, nisam stvarno stručnjak za te neke, da kažem, policijske ili bezbedonosne, ne znam kako da to nazovem, strukture, ali ono što moram da kažem, u većini civilizovanih zemalja, počinioci teških krivičnih dela, kada se kazna izvrši, odnosno kada izdrže kaznu koja im je, koja je presuđena, nisu ostavljeni sami sebi. Oni su i dalje pod monitoringom sistema, pre svega sistema socijalne i zdravstvene zaštite, gde se radi na njihovoj psihosocijalnoj rehabilitaciji i eventualnoj reintegraciji. Ne mogu svi da se reintegrišu u društvo, da se mi razumemo. Mi imamo i ljude, takozvane povratnike u krivična dela, gde to uvek treba biti u stvari razlog da evaluirate rezultate praćenja i da na neki način korigujete plan dalje brige o tom čoveku. Mislim da u našoj državi imamo dosta solidnu zakonsku regulativu, ali mislim da ima još puno prostora da radimo upravo na ovoj multisektorskoj saradnji za prevenciju i za psihosocijalnu rehabilitaciju i resocijalizaciju lica koja su već izvršila. Samo da se nadovežem na ovo. Prvo i osnovno pitanje jeste zašto je ovaj čovjek bio na slobodi. A njegova pratnja nije bila zato što on nije vršio
neka teška krivična dela u prethodnom periodu. Iako se priča da on ima kriminalni dosije, ali on nije proveo dan zatvora. Ali je bio jako aktivan na društvenim mrežama. U redu je to. Ali on je izvršio krivično delo prevare 98. godine, pošto se bavio građevinom, izvršio je prevaru, pa mu se tek sudilo 2014. Ali je na društvenim mrežama pozivao na nasilje. Naravno. Osuđen je i za nasilje, naravno, ali nije on bio tipa malčanskog berberina, na primjer. Pa čak i kod nas malčanski berberin nije praćen toga. I onda je bila diskusija oko registra pedofila. Znači, imali smo strašnih problema. Zato on nije praćen. Praćen, verovatno, da ga ne bi došlo. To vas upravo i pitanje. Tako je, pravo pitanje. Naravno, treba pratiti, ali ne možete vi toliko kriminalaca da pratite. Znači, on nije imao neku vezu sa otmicom pre toga. Nije imao neko teško krivično delo. Nije bio pedofil kao što je bio, na primer, pa je imao ubistva. Znači, on je imao ta krivična dela koja po zakonodavstvu nisu teška. Da, ali znači, to su iz materijalne krivična dela koje je vršio radi materijalne koristi. Nije vršio neka teška krivična dela, pa da on posle presude bude pod nadzorom. Samo trenutak, da vas pitam, složićete se da su informacije koje stižu malo i kontradiktorne? Čovek koji je bio član jedne političke partije, za koga se priča da je u sprezi sa policijom, sa vlašću itd., ajde, pod znacima navoda da kažem, dozvoljava sebi da upadne u jednu ovakvu priču i da se traži otkup za neko dete od majke koja je dobila novac od prodaje stana. Složit ćete se da su to malo kontradiktorne informacije, jer je to, pretpostavljam, mali novac za nekog čoveka koji je u takvim aktivnostima, kao što su, opet kažem, hipotetički koje smo nabrojali. Moje pitanje je koliko je često u praksi da policija u javnost namerno pusti informacije koje bi možda skrenule istragu u nekom drugom smeru da bi se zbunili počinioci? Odlično je pitanje i to jeste tako. Policija i jeste to radi. I policija ne otkriva sve detalje, znači sa mesta zločina, ne otkriva pravce svoje istrage. I to ste apsolutno u pravu. Znači, policija nekad i plasira. Znači, postoje mogućnost da ovo nisu tačni podaci koji sam raspolažem. Pa naravno da postoje mogućnost. A što se tiče ovog da je on bio bogat čovek, jeste. Ali u njegovoj genezi, u njegovoj biti da je on činio krivična dela iz koristoljublja. Znači, i on je iskoristio ovu priliku da izvrši to krivično delo, da otne, znači, ovu malu devojčicu i da nakon toga traži otkup. Pitanje je koliko je on sada u ovoj situaciji bio zaista materijalno jak kada se odlučio na ovakav korak da izvrši otmicu i da traže otkup za novac od nekog stana koji je prodat. Nije to pa da se taj novac deli na više njih itd. itd. Znači, njegov psihološki profil ukazuje da je on vršio upravo ta krivična dela iskoristuju. Bavit ćemo se ovom temom sigurno i narednih dana. Puno hvala što ste bili sa nama u Jutru. Tako je.